Evo, sa nama je Goran Vukčević, akademski reditelj, znači završio si škole za filmsku režiju. Inače je mnogima poznat po svojim delima, među kojima je Bukvar pravoslavlja i druge čuvene emisije koje su bile na televiziji Vojvodine, ako se ne varam. I na radio televiziji Srbije, konkretno Bukvar je bio na RTS-u. Da smo bili zajedno. Dobro, Gorane, da, hvala ti što si se odazvao pozivu da napravimo ponovo ovaj razgovor. Ja godinama već pričamo ovako digitalno. Zadovoljstvo mi je, doduše veće kad se nađemo za stolom. Da kažem još da znaju naši ljudi da si ti bio moj vodič kad sam ja išao taj prvi put pre par godina na Hilandar i da si čovjek koji je 290 puta bio na Hilandaru. I da si, ja mislim, prava ličnost da mi danas ispričamo priču Hilandar za početnike. Eto, reci mi kako si ti, ponovi mi, ti si već meni to pričao, ali reci, ponovi, kako je to prvi susret sa Hilandarom bio? To je bilo u oktobru 1990. Dan dva posle ustoličenja igumana Pajsija, koji je zamenio Nikanora i legendarnog igumana Hilandara, koji se upokojio 4. marta 90. dakle iste te godine. U stvari, Nikanor je bio zvanično pro-iguman, s obzirom da je igumanija Presveta Bogorodica Trojeručica, to se zna iz predanja o hilandarskoj čudotvornoj ikoni, koja se svaki put, kad je dospela u manastir, svaki put se u zaključanom hramu pojavljivala za igumanskim prestolom, što su shvatili kao volju Bogorodice da bude igumanija Hilandara. Naravno, i čitava Sveta Gora je Bogorodičin vrt. To je bilo, dakle, tada nismo bili ni kršteni, krenuli smo nas trojica, jedan kolega i moj brat u Jugiću, i sve je to bilo daleko komplikovanije nego što je danas, a posebno je, ali je imalo lepotu, jer Sveta Gora sama bila drugačija. Naravno, Sveta Gora stoji u vremenu, ona i dalje izgleda kao vremenska kapija, ali tada je, recimo, Hilandar imao isključivo rasvetu u vidu petrolejki. Bili su stari drveni konaci, a monaha je bilo na ivici gotovo da Srbi izgube svoj manastir na Svetoj Gori, s obzirom da kad padne ispod 6, trajno prelazi u ruke grčkih monaha. I to se dogodilo Gruzinima u srednjem veku sa manastirom Iviron, koji je danas grčki, a osnovali su ga Gruzini. Naravno, kroz istoriju i Srbi su u svoje vremeno držali i manastir, i među osnivačima su i manastira Grigorijat, i manastir Simonopetra, recimo, Sveti Pavle su godinama obnavljali, Branković, i Sveti Sava je obnovio manastir Karakal, dakle, mnogo ima srpske istorije uzidane u istoriju svetogorskih 20 manastira, ali među neki od 20 manastira, većine, da tako kažem, skoro. Ali zanimljivo je, ček, samo da se setimo, dakle sam ovo počeo, pitanje je bilo o našem odlasku, da. Nismo mnogo znali o samom manastiru. Ja sam pre te godine imao zabranjenu predstavu diplomsku i onda sam posle svih tih trauma i praktično neke vrste sukoba sa tadašnjom upravom pozorišta Srpskog narodnog. Tako je, jeste. U suštini, moja podrška odlazećem upravniku tada, Ljubiši Ristiću, je odredila neprijateljstvo nove uprave. I ja sam prosto otišao da se malo oporavim od svih tih trauma. Ja sam tada naravno mislio da kada ste u pravu, sigurno pobeđujete kada je pravda na vašoj strani. Nisam znao tada tu čuvenu da sila Boga ne moli i da je pravda uglavnom u carstvu nebeskom, a ne u carstvu zemaljskom. Ali eto, otišao sam na Halkidiki u septembru i na gotovo praznoj plaži sam
razgledao knjigu o Halkidikiju koju sam kupio na ruskom jeziku i tog momenta dok sam gledao fotografiju Hilandara, tog momenta je bukvalno se čulo Hilandar, da neko govori na srpskom. I jedini na plaži su bili jedna porodica među kojim je bio stari gospodin, profesor sa ekonomskog fakulteta u Beogradu, upamtio sam dobro i njegovo ime i prezime, Dragić Savić. I ja sam zamolio da priđem i da saslušam pažljivo priču o Hilandaru. Čovek je, dakle, upravo pričao svoje utiske o odlasku u Hilandar istog tog ili prethodnog leta. I tako da smo saznali celu proceduru koja je bila prilično komplikovana u smislu da je to meni konkretno u svih ovih 290 odlazaka bilo prvi i jedini put da sam morao da opravdavam u ambasadi Jugoslovenskoj tada na ulici Kraljice Olge, a ona je odavno preseljena u centar, u staru zgradu u Komnenom 4, to je u stvari konzulat, izvinjavam se, konzulat jugoslovenski, pošto je ambasada u Atini, naravno. Moralo je vicekonzulu da se, morali su da se polažu računi, da tako kažem, iz kojih razloga želite da posetite Hilandar. Kasnije sam shvatio, naravno i tada, da je to verovatno zbog emigracije koja nije uvek bila podobna za, da tako kažem, socijalističku zajednicu jugoslovensku. I naravno ja sam objasnio, to je bilo prilično rutinski tada i već sledeće godine ta obaveza nije postojala. Dakle, objasnio sam da smo nas dvojica umetnici, a da eto i moj brat nas vozi i mi smo kršteni, voli bismo da budemo kršteni, a nas zanima nas i ta sa te umetničke strane, istorijsko-umetničke i tako. I dobro, gde si se ti krstio? Znači, ti si se tamo krstio? Ne, mi smo se vratili sva trojica nekršteni, zato što smo zbog lošeg vremena praktično trebalo nam je, potrošili smo čitavih 48 sati da stignemo do Hilandara i onda nam je praktično u Hilandaru ostala jedna noć i jedno jutro praktično, jedno, da kažem, kasno popodne i jedno jutro. I to je bilo nedovoljno da se organizuje krštenje. Inače su prihvatili da nas ove kršte, ali ukoliko ostanemo duže, što nije bilo izvodljivo zbog posla mog brata i... Reci mi, znači ima 20 manastira, od kojih je jedan Hilandar, i ima oko 2.500 monaha. I postojala je u istoriji opasnost da se Hilandar izgubi. Pazi, je ovde čak ima priča da je Nikolaj Velimirović po Americi i Kanadi skupljao potencijalne monahe. Kakva je ta procedura sada da se postane monah? To si mi pričao prošli put. Kako je to iskušenje koje najmanje godinu dana treba da traje? Možeš o tome nešto malo više da ispričaš? Da, mogu. Naravno, ovo što si rekao, prikupljao je vladika Nikolaj monahe, ali ključnu ulogu u spasavanju, da ipak to pomenemo, u spasavanju manastira da ne pređe u grčke ruke 70. godina, to je bila ogromna opasnost upravo zbog malog broja monaha i teške procedure dolaska u manastir u to vreme, naročito i Srbije. Tako da je u stvari Đorđe Roš, koji je bio sin naturalizovanog Nemca i koji je bio avijatičar i junak Prvog svetskog rata i veliki ktitor i veliki dobrotvor srpskih manastira, recimo Studenice, Gračanice, našao se, dakle, bio je kolaboracionista za vreme okupacije, budući da je bio polunemac i da je bio veliki industrijalac, on je doveo članove pokreta Zbor. Dakle, bivše Ljotićevce, neki su se razveli, neki se nisu ženili, a neki su bili udovci i oni su došli i postali monasi. Naravno, danas je sve to drugačije. Đorđe Roš je jedini sahranjen civil na groblju u Hilandaru. Da, to ćemo pričati. Da, ima još jedna priča o kuvaru. Ali da kažem kako dolazi. Znači, blagodat je ogromna na Svetoj gori i prilično jedna izolovana sredina,
Tako da je mnogo pogodnija za iskušenički, da tako kažem, podvig, da čovjek sebe preispita. Atmosfera je nekako mnogo usmerenija na čistu duhovnost, bogosluženja, poslušanja. Tako da je, za razliku od trogodišnjeg iskušeništva koje je neophodno u svetu i tako se praktikuje, na Svetoj gori vrlo često već posle godinu dana može neko biti zamonašen. Ali ne mora, ali eto, može biti pitan i ako prihvati, što se ne dešava u drugim manastirima. Eto, to je ono što ja znam o tome. Prisustvovao sam nekim monašinjima, dakle primanjima monaškog obraza, i to je zaista vrlo uzvišeno, vrlo svečano, potresno je, jer postoji triput bacanje makaza kojim se prima postrig. Postrig, znamo da je Sveti Sava se zamonašio u toku jedne noći. Sveti Sava kada se zamonašio, kada su bili oni koji su ga gonili i pronašli, on im je bacio vlasi sa one kule. Ta kula danas postoji, znači znamo da je monaški postrig, dakle i fizički simbol monaške žrtve. Postoji odricanje od materijalnog, odricanje od sopstvene volje i odricanje od da tako kažem, prihvatanje devstvenosti, odricanje od seksualnosti. Dakle, pokušavanje, monaštvo je pokušaj da se dostigne na zemlji već angelski život, dakle, da se odbaci telesno, da se odbaci materijalno i da se odbaci sopstvena volja, sopstveni ego. A o ego takođe ćemo govoriti, koliko je ego, u stvari, što kažu svetogorci, uzrok svakog zla, i koliko svakog dana, da bismo bili srećni, da bismo zadobili smirenje, moramo da ga prosto mrvimo svakog jutra iznova. Uglavnom, tri puta se bacaju te makaze kako bi eventualno mogao iskušenik da se predomisli i ne preuzme angelski obraz, jer se uzima jednom za svagda. Postoje slučajevi da neko namesti. Sad je dobra stvar. Postoji slučajevi da neko, recimo, prihvati, zamonaši se, ali napusti monaški put ili se kasnije vrati, što je takođe moguće, ali ne može biti svešteno monah, ne može, dakle, činodejstvovati, ne može vršiti obrede, ne može vršiti svete tajne, dakle, služiti liturgiju, pričišćivati, krštavati, venčavati. Tako da, to je ozbiljna stvar, to je venčavanje sa Gospodom. Sad da pokušamo da niti sam ja teolog, da sad ulazim u dublju teologiju, ali da pojednostavimo to za širu publiku. Dakle, nije to kao mnogo toga danas da može da bude, a ne mora da znači. Da danas hoću ovako, sutra menjam stav, pa ajmo u rikvrc. Međutim, eto, postoji jedna priča na Svetoj gori, da se jedan čovjek zamonaštio, ali je napustio monaški put i vratio se svetu, oženio se, dobio je decu, i da je dete na plaži videlo monašku skimu, jer monah u sebe nosi onu skimu, dakle komadić platna koji je vezan u samo telo, gde su simboli Hristove žrtve, Hristovog stradanja, vaskrsenja, i kao što može da nosi onu spoljnu skimu koju dobija kao čin. Ali eto, mislim, da ne zbunjujemo ljude, mogu da pročitaju nešto o tome, ali monaštvo je jedna ozbiljna stvar i velika žrtva i velika odluka u životu, i važno je, naravno, ne može neko da padne s Marsa i da dođe u Hilandar i da traži da bude monah. Mora imati neki put, mora imati, da tako kažem, neki temelj već u svetu, nekog možda duhovnika, neku preporuku, možda nekog, kako bih rekao, istaknutog duhovnika, ne po činu, nego po duhovnosti, ili po činu, ali bilo bi lepo da je neko ko je zaista i na glasu, ili prosto da se prepozna ta čestita i iskrena namera, jer sam duhovnik je nekako kriv ako čedo posrne, to je deo i njegove odgovornosti. Dobro, koliko danas ima u Hilandaru monaha? I ko su oni?
Ima veliki broj mladih je stigao posle požara 2004. godine. Mislim da je već i bombardovanje 99. bilo isto jedna prekretnica, jedno stradanje posle koje su neki ljudi razbistrili svoje duhovne odluke. Dakle, monaha ima, da tako kažem, 30-ak, 40-ak, ne zna se nikad to baš tačan broj, zato što su monasi na raznim poslušanjima, neko je na usavršavanju u svetu, neko je na nekim imanjima, neko je na poslušanjima, neko boravi na, možda i u Srbiji trenutno, ili ne znam na kom delu zemljinog šara, ali Hilandar je trenutno, da tako kažem, vrlo duhovno jak i bogat u smislu mladih snaga. Tamo ima nekih mladih monaha koje ja samo poznajem iz viđenja, jer gledaju da je to drugačiji duh ovih sada monaha, naravno, i gledaju da ne troše se mnogo, kako bih rekao, na ogromnu količinu poklonika koji dolaze i koji mogu da im potpuno, kako bih rekao, skrenu misli, energiju i da ih ometu u tom monaškom podvigu. Naravno, oni koji su duhovno jači mogu da iznesu i vrlo teška poslušanja i da budu stalno u komunikaciji po prirodi svog poslušanja, u komunikaciji sa spoljnim svetom ili sa velikim količinom poklonika koja pristiže. Sad je zbog cele ove situacije oko COVID-19, naravno, Hilandar je praktično postio. Prvi gosti su stigli 6. juna, ali to su gosti iz same Grčke, uglavnom. Bio je opet neki požar, bio je neki požar opet sad i za Uskrs nije jeste, bio zatvoren, ja? Jeste. Ovo je jedan od retkih Uskrsa da svetogorski monasi, ne samo Hilandar, nisu imali masu gosti. Poslednjih 20 godina odlazim, recimo, na Vaskrs, na Svetu Goru, i to je jedinstven doživljaj. Prosto mnogo mi je to nedostajalo. S druge strane, znam pouzdano da je i svetogorcima nedostajalo prisustvo gosti. Pročito sam neke objave igumana nekih grčkih svetogorskih manastira koji su zaista osetili veliku tugu i onda su se oglasili prosto, da tako kažem, svojim redovnim poklonicima, jer nisu, prosto nije došlo do tih susreta. Ima tu mnogo, mnogo dugogodišnjih, da ne kažem decenijskih prijateljstava raznih ljudi, dobrotvora, koji zaista oseti se ta radost, je na Svetoj Gori toliko uzvišena, ta vaskršnja radost je toliko opipljiva, da zaista vam, bez obzira što su tu bogosluženja višesatna, što ste, da tako kažem, 9 ili 11 sati na nogama, morate da pazite držeći sveću, da se ne zapalite ili da nekog ne zapalite odeću kosu, što se dešava, jako je teško zaista savladati umor, ali ushićenje kad krene objava Vaskrsa i ta radost je potpuno, kako bih rekao, iskrena, istinska i nešto što ni u jednom promilu nije ceremonijalno samo, nego ono dubinska, nešto vas, vidi se da se nešto spusti sa neba, mislim, kao je plamen koji se donese sa Hristovog groba nakon molitve isključivo pravoslavnog sveštenika uoči Vaskrsa. Grci, znači, redovno taj plamen stiže i na Svetu Goru. Znači, to agiofos, znači sve to svetlo u prevodu. Tako osjetite plamen i u sebi. I zaista Vaskrs na Svetoj Gori je nešto jedinstveno. Ja nikad nisam bio na Svetoj zemlji i slušao sam mnogo od ljudi koji su bili, prosto se nije namestilo, ali sam ovu vaskršnju radnost na Svetoj Gori mnogo puta osetio i to mi ove godine neverovatno nedostaje i mnogim drugima sa kojima sam razgovarao, ali vidjet ćemo, dakle, do godine, valjda se neće ova nevolja nastaviti. Dobro, ajde da kažemo nešto o tim toponimima koje svi ljudi koji dođu na taj jedan dan ili par dana
ove na Hilandar obiću. Tamo je postoje priče o, kako bi rekao, blagotvornoj lozi koja omogućava ženama da zatrudne. Postoji taj bunar, postoji bunar Svetog Save i postoji riznica, ja ne znam da li o svakoj toj, možeš da kažeš nešto o svakom tom. Da, mogu da, dakle... I posle ćemo priči o Dušanovim čempresima i to da... Pa eto, što se tiče Hilandara, ono što su najveće svetinje u samom manastiru, dakle, jedan od najlepših hramova je hram Saborni Hilandarski. Jedan od najlepših hramova na čitavoj Svetoj Gori po arhitekturi i po zidnoj plastici. Dakle, to je hram koji je na prelazu iz 13. u 14. vek sagradio kralj Milutin. Kralj Milutin je ktitor i trpezarije i crkve na Hilandarskom groblju. Kralj Milutin je jedan od najvećih neimara uopšte u srpskoj istoriji, dakle, postoje njegove zadržbine i širom Srbije, a postoje i u Solunu, jer prosto srpske zemlje su u to vreme daleko dosezale, postoje, dakle, na teritoriji današnje Severne Makedonije njegove zadržbine, dok je knez Lazar srpski podigao u oči kosovskog boja, dakle, u oči svoga mučeničkog stradanja, podigao je pripratu i prepoznaje se da su njegovi neimari radili pripratu, jer su na njoj one rozete koje su gotovo identične kao Kaleniću ili u Ljubostinji na sabrnim hramovima. Dakle, u tom hramu se čuva ikona Majke Božje Trojeručica, što smo već pominjali, dakle, ikona koja je bila u posedu svetog Jovana Damaskina, dakle, kasnije Sveti Sava doneo zajedno sa Bogorodicom Mlekopitateljnicom, ta ikona se nalazi u posnici ili isposnici Svetog Save u Kareji, prestonici Svete Gore. Takođe i štap Paterica se nalazi, koji je tom prilikom doneo, nalazi se danas u Hilandarskom hramu, dakle, to je štap drevnih vladara, još i Starog Zaveta, koji je od Slonovače i to je sve bilo u posjedu Svetog Save osvećeno, koji je ostavio zavet da se to preda njegovom srpskom imenjaku, dakle 600 godina posle, kada je plemičkog roda, i to se potvrdilo upravo padanjem tog štapa, se potvrdio taj amanet, da tako kažem, proroštvo Svetog Save osvećenog. Dakle, to su veoma vredne svetinje za Srbe što se tiče Hilandara i Svete Gore. Jedna od najvećih svetinja Svete Gore je blagotvorna ili čudotvorna loza Svetog Simeona Mirotočivog. To je potpuno autohtona sorta belog grožđa. Ta je loza iznikla iz groba Svetog Simeona Mirotočivog, dakle, velikog župana Stefana Nemanje, koji već kao monah ostarili dolazi i u manastiru Vatopec susreće svoga sina, Svetog Savu, i tako je to postaje, da tako kažem, u svom biološkom sinu postaje duhovno čado. Oni dobijaju od Aleksija II. Anđela odobrenje da obnove razrušeni manastir Hilandarion i sagrade srpski manastir Srbima, srpskom rodu, na dar večni kao luku spasenja pre svojeg svega za srpske monahe i srpski narod. A eto, to postaje jedan od 20 manastira na Svetoj Gori, u stvari četvrti u statusu, i jedan od četiri manastira koji su u najvišem upravnom telu iz kojeg se bira prot ili prvi među jednakima, da tako kažem, duhovni rukovodilac Svete Gore. Svake godine, to sad je izabran novi prot, pošto se bira 14. juna na dan svih svetih atonskih, ako se ne varam, 14. juna. Uglavnom, dakle, to je, ta loza je iznikla iz groba kao uteha kada je Sveti Sava odneo mošti
svoga oca Simeona kako bi izmirio braću zavađenu u Srbiji, Stefana i Vukana, i od tada su ispod kamene ploče, dakle u grobnici u manastiru Studenici, mošti Svetog Simeona, a kao uteha iznikla je loza sa blagoslovom, dakle mirotočivog svetitelja Svetog Simeona, i ona ima dar da u stvari sušena zrna sa tog grožđa uzimaju besvetni parovi i mnogo, da tako kažem, parova koji su bili otpisani što se tiče roditeljstva, s obzirom da je to Boži dar, Boži blagoslov, uz pomoć čudotvorne loze i uputstva koje se i molitve, koje se može naći na sajtu, dobili su, postali su roditelji. A bunar Svetog Save, Sveti Sava je učestvovao i kopao sam taj bunar, i on je do danas, to je najbolja, da tako kažem, lekovita voda unutar samog manastira, nedaleko od paraklisa Svetog Simeona, dakle od mesta gde se upokojio Sveti Simeon. Tada je na mestu Milutinovog hrama bio prvobitni hram koji su 1198. godine sagradili Simeon i Sava, obnavljajući stari Hilandar i pretvarajući ga u srpski Hilandar. Dobro, postoji jedna velika impresivna šuma čempresa kad se krene dole ka obali iz Hilandara, i to je šuma cara Dušana. Ajde da nam ispričaš zašto je car Dušan je... Da, čempresa. Car Dušan je u stvari se sklonio od kuge na Hilandar, tako, sa svojom vojskom, i poveo je i caricu Jelenu. Tako da se desilo da je ipak žena bila na Hilandaru. Ona, kažu da nije dotakla tlo, ali... ali je bila, da... Ispričaj nam tu priču, to nam je iguman Metodije pričao na moje pitanje zašto ne smeju žene da kroče na to tlo. Ali ajde ti nam to ponovi, tu priču, zašto žene ne smeju da dođu na Hilandar i zbog čega, i kako je moguće da je carica Jelena bila tamo? Pa kroz istoriju su žene ulazile na Svetu Goru, ali najpoznatija, eto, bilo je tih, da tako kažem, izuzetaka ka incidenata te vrste, ali najpoznatija žena u istoriji koja je kročila na tle Svete Gore je carica Jelena. Postoji ta čuvena anegdota da je car Dušan, kada su Hilandarci pitali zašto je poveo ženu kada je ženama zabranjen pristup na Svetoj Gori, to je taj čuveni zakon Avaton, kojim se zabranjuje pristup ženama, a je praktično njihova predstavnica je Bogorodica, koja je čiji je vrt Sveta Gora. Dakle, kad su pitali Dušana zašto je došla Jelena, on je rekao, pošto je žena, a on je rekao, nije ona žena, ona je carica. I do danas postoji, pored tog krsta cara Dušana, pored te šume Tempresa, koja nekako asocira na te kopljanike i, da tako kažem, počasnu tu pratnju cara Dušana, jer postoji propis da svi ti kopljanici njegovi i njegova najuža pratnja mora imati određenu visinu. Dakle, oni su bili, da tako kažem, gorostasni ljudi, jer su morali i njegovu veličinu i fizičku da negde dosegnu, a nisu morali biti Srbi po tom istom određenju. To je bilo 1347. kada je zaista kuga harala, to nas nekako podsjeća na današnje vreme. On je tamo proboravio i naravno postoje zabeleške da je Jelena nošena u nosilci kako ne bi dotakla, no, a da je izvršen i poseban ritual da je ona, eto, privremeno proglašena za muško, kako bi na neki način to, da tako kažem, bilo makar pravno nekako otklonjeno u duhu tog vremena, jeli? I postoji naravno priča da je možda sve vreme boravila i na Ostrcetu, to je ono mesto gde se nalazi stari manastir koji je inače obnovio
kralj Milutin, to je manastir Svetog Vasilija Velikog na obali sa Pirgom ili Kulom Hrusija. A tu danas je to poluostrvce, dakle spojeno je to ostrvo sa kopnom, postoji tamo preko puta još jedno baš ostrvo, potpuno pusto, ali postoje beleške da je to tu boravila, kako ipak ne bi baš sve vreme bila na Svetoj Gori. Ali eto, Dušan je, zaista u to vreme imali smo najveće carstvo, Hilandar čuva jednu Dušanovu zastavu, a kad smo kod te priče o vladarima, dakle tu je bio običaj, i to je upravo Dušan započeo, da vladari zasade maslinu, a kasnije naravno i kipari s Dušanovi, jeli su zasadili čitavu, ili je to ipak kasnije urađeno spomen, čitavu tu šumu kiparisa, ali Dušan, ona koju je lično Dušan zasadio loza, što je naravno i zabeleženo, ona je maslina, reč je o Dušanovi maslini. Ona ima posebno mesto, dakle Dušanova maslina je zasađena te 1347. i do danas je živa. Na Svetoj Gori, inače, masline su vrlo često drvo, znamo koliko su masline važne za Grčku, za čitav Mediteran, na Grčkoj čini mi se imaju posebnu i mitološko predanje, naravno kasnije i u hrišćanstvu važno mesto, kao i maslinovo ulje. Da podsjetim samo da maslina ne rađa ukoliko je čovek ne orezuje, ukoliko čovek nije kakve nje, dakle ona baš je bukvalno dar čoveku. Ta Dušanova maslina je iz 1347. a posle postoje masline koje su zasadili neki od potonjih vladara koji su posećivali Hilandar, kao što je recimo kralj Aleksandar Obrenović i kralj Petar I. Karađorđević. Postoji čak i novijeg datuma maslina od prestolonaslednika Aleksandra i Čempres. I to je u neposrednoj blizini ove Dušanove čuvene masline, dakle cara Dušana. To je takođe, dakle, pošto je Aleksandar Obrenović, bitno je i to pomenuti, ko nije do sada išao, eto, obratit će sigurno pažnju, neće mu promaći česma kralja Aleksandra Obrenovića, koji je ubijen 1903. u majskom prevratu zajedno sa svojom ženom, kraljicom Dragom Lunjevica Mašin Obrenović. Dakle, ta česma sa jednom spomen pločom gore je podignuta upravo na mestu gde su kralju Aleksandru predali Miroslavljevo jevanđelje, od onda je ono u Srbiji, a to je bio znak zahvalnosti Hilandarskog bratstva, jer je kralj Aleksandar otkupio dugove Bugara. Dakle, Bugari su bili preko 90% sastav monaštva Hilandarskog, je bio sastav bratstva krajem 19. veka, kada dolazi Aleksandar Obrenović. Dakle, Bugara je bilo gotovo stotinak, a svega trojica su bili Srbi. Tu je bio i najobrazovaniji Hilandarac tog vremena, Sava Hilandarac, koji je inače bio Čeh, i na njegova dela treba obratiti pažnju. Dakle, jedan izuzetno značajan Hilandarac, možda najznačajniji u 19. veku. Dakle, tada je Aleksandar Obrenović je iskoristio put na olimpijadu 1896. prve obnovljene olimpijske igre. On je prvi suveren koji je podržao ideju Pjera de Kubertena, koju su neki ismejavali, da se obnove olimpijske igre, dakle antičke, i tu počinje istorija olimpijskih igara novog doba. Tu priliku iskoristio da sa tri tovara zlata, u stvari to je bilo, znači, zlatnika toliko da je moglo da se kupi 3000 volova, je tada se u volovima merilo bogatstvo, to je Srbija pred kraj 19. veka, i zahvaljujući tome otplaćeni su dugovi koje su Bugari napravili kod poverilaca i isplaćeni su, da tako kažem, dobili su otpremninu da odu, a Aleksandar Obrenović je ostavio i jednog od svog, da tako kažem, glavnog čoveka za ta neka pitanja, da tako kažem, preteču u stvari Apisa, kasnije se Apis našao kod Karađorđevića na tom mestu. Dakle, Georgije je ostao kako bi ceo
da tako kažem, ceo dogovor bio sproveden zaista do kraja u delo. Dakle, tada su bugarski monasi napustili Hilandar i na taj Hilandar, da tako kažem, ostao u srpskim rukama. I kao i mnogo svetinja i čitava biblioteka svete dragocenosti i ono što imamo, eto riznicu smo takođe pomenuli. Riznica je značajna, ne otvaraju je tako često, ali tek će biti postavka prava napravljena u belom konaku koji je delimično za prijem monaha, delimično će tu biti gosti, sveštenici i monasi koji borave kao poklonici, a jednim velikim delom će to biti izložbeni prostor gde će biti mnogo više svetinja i blaga i zaista vrhunskih dela umetnosti, pre svega ikona, evanđelja, dubore za krstova izložen i prvi put pred očima hilandarskih poklonika. Inače, Hilandar čak čuva, osim ove zastave cara Dušana, čuva i strele iz kosovskog boja i štitove i još neke dragocenosti kojih više nema na teritoriji Srbije, s obzirom da mnogo se ratovalo, znamo da je izgorila biblioteka na Kosančićevom vencu 1941. U Prvom svetskom ratu je praktično uništen gotovo kompletan inventar Vojnog muzeja i to negde u Đunisu je ostala ta kompozicija kada je cijela Srbija krenula da se povlači. Dobro, reci nešto o Trpezariji. Rekao si da je to od kralja Milutina Jeste, Trpezarija se trenutno... I taj ceo, tamo svi gosti idu i obeduju, je li tako? Jeste, ali eto, već godinu dana se obeduje u baraci. Dakle, Hilandar, kao i ostali svetogorski manastiri, ima uglavnom tokom godine dve trpeze i to je vrlo povezano sa bogosluženjem. Tokom trpeze se naravno čita i evanđelje, čitaju se pouke. Zanimljivo je da ta trpezarija kralja Milutina, ispod koje je podrum takođe kralja Milutina, sa vinom i rakijom koja se priprema tradicionalno, dakle istorija i hilandarsko vinogorje je staro koliko i sam Hilandar srpski blagoslovio je vinogradare, je blagoslovio Sveti Sava. Dakle, trpeza je veoma povezana sa bogosluženjem, prosto za praznike se pojanje ne prekida, iz hrama se ulazi u trpezariju. Već gotovo godinu dana je sve to u improvizovanim uslovima u jednoj baraci, s obzirom da se radi obnova i još najmanje godinu i pol dana će ona trati, obnova kompletne trpezarije. U tavanici koja tek treba da bude otkrivena, s obzirom da je negde početkom 20. veka spuštena ili nešto čak i ranije. U samom gornjem tavanskom prostoru postoje freske iz Milutinovog samog doba. Iz njegovog doba ove freske koje su u donjim denovima, to su freske Georgija Mitrofanovića. Sad, da ne zalazim u mnogo detalja, važno je da kažem da je početkom 20. veka kralj Petar I finansirao da se trpezarija preadaptira i da se uklone kameni stolovi, kakve imaju svi velike carske lavre, u stvari četiri manastira na Svetoj Gori su po propisima imali kamene stolove i kamene klupe. I tada su, dakle, zamenjene, osim jednog stola koji se koristi za, u stvari, to je ono gde sedi iguman, koji je malo izdvojen od ovih ostalih stolova, da tako kažem, koji je u samom čelu trpezarije i koji se koriste obično za slave i praznike velike proteklih decenija, tu je zadržan taj stari stol. Sada će biti obnovljeni ponovo kameni mermerni stolovi i to se prave novi, s obzirom da su stari bili sklonjeni u podrum i stradali su 2004. godine kada se srušio veliki konak, kada je izgorela igumenarija, veliki konak i sinodik, konak iz 1814. godine. Dakle, trpezarija će isto zasijati u novom ruhu, da ne pričam suviše detalja šta je predviđeno, da ne bih negde napravio grešku, jer
o tome nismo skoro radili emisiju, pa da saznamo tačno kakav je plan restauracije. Da li su sada izgoreli, da li je sad bio neki požar, da li je nešto izgorelo tu? Takve su bile neke vesti. Požar koji je sada ovih dana bio je, je, da tako kažem, u delu hilandarske teritorije, ali nije, nije suviše blizu samog manastira. To je negde deo Arapi, kod one okuke Crni Arapin. Kada se dolazi sa, sa strane od Jerisosa u Hilandar, dakle prema staroj, kada se koristi stara Arsana ili stara Luka, jel da objasnimo samo ko nije mnogo upućen, Sveta Gora je poluostravo, ali je propis da se mora u nju ući brodom. Ona je inače prilično i da tako kažem po konfiguraciji zaštićena i prosto je uobičajen ulazak brodom. Najčešće sa ove strane iz, između Sitonije i Atosa. Atos je dakle treći prst, znamo Kassandra, Sitonija u sredini i Atos koji je u stvari monaška zemlja, koji je monaška republika, da tako kažem, znači gotovo čitav Atos je Sveta Gora, jednim delom se Sveta Gora uvukla na poluostrvo, tako da je nekada i sam Uranopolis, u prevodu nebeski grad, bio teritorija Svete Gore. Naravno, Sveta Gora pod celom Halkidikiju ili pod celoj Halkidici ima, ima svoje, svoje metohije, svoje imanja, razni svetogorski manastiri, pa i Hilandar, naravno, i u neposrednoj blizini, blizini Jerisosa. Dakle, bitno je napomenuti da Hilandar praktično je jedini manastir koji koristi luke sa obe strane. Naravno, mnogo transporta stiže svakodnevno u Hilandar jer, jer se snabdeva i gradilište građevinskim materijalom, snabdevanje ishrane radnika, neimarske službe i naravno redovne ovaj, poklonika i samih monaha. Dakle, vrlo, vrlo je važno to stalno cirkulisanje, to se verovatno drugačije rešavalo sada u, u vremenu ove, tako kažem, korona ovih meseci. Dakle, može se doći, posle, kada se stigne u, u Uranopolis, ide se brodom nekih 50-ak minuta do Luke Jovanica i onda pola sata autobusom. Ali kad se dolazilo, recimo pre, isključivo iz Jerisosa, jer Jovanica gde je hilandarsko imanje i gde se obrađuje maslinovo ulje pravi od i gde se, gde je, da tako kažem, centar za, za maslinarstvo hilandarski. Ova druga strana, stara Arsana, na toj strani tu su dolazili vladari, tu postoje fotografije u gradskoj biblioteci, se čuje originali u Beogradu, recimo dočeka Aleksandra Obrenovića, upravo umesto stare Arsane, koja je prilično ovaj, urušena i ona zahteva obnovu, ona se nalazi u blizini starog vinograda i tad, kako kažem, novog ovog vinograda koji ima, ako se ne varam, 70.000 čokota i to je jedan od najvećih projekata. El Hilandar uz obnovu od požara 2004. godine ogroman trud i ogromnu energiju, ogroman sredstva usmerava i na, na druge aktivnosti i na prateće objekte i na, na prosto veliki, veliku misiju sa vinom, sa vinopolje koje se već plasira širom sveta. Tako da nije, nije želelo samo bratstvo na čelu sa igumanom arhimandritom Metodijem da se fokusira isključivo na obnovu. Obnova između ostalog i zbog toga dugo traje jer je vrlo složan proces, ali fokusiraju se i na duhovni život i na ostalo i na naravno svakodnevni prijem monaha. E tu taj, na toj strani, dakle, ne tako mnogo daleko, ali opet je to prilično, nalazi se taj, ta oblast Arapi. Jer na tom mrtu postoji jedna prirodna figura koja podseća na Arapina, znači zovu je Crni Arapin svetogorci. I zanimljivo je recimo da pomenem da je 77. tu bio veliki brodolom, ali zahvaljujući jeli, pomoći Presvete Bogorodice i Božje pomoći, niko nije stradao. Niko... Dobro, evo Gorana, evo nas ponovo posle ove pauze da nastavimo, završimo našu priču o Hilandaru i Svetom Savi. Sada je recimo aktuelna priča ovog Vlade Arsića koji je izdao knjigu Osinje gnjezdo gde se ovaj, u stvari u jednoj fikciji govori
to što su pronašli ljudi da Sveti Sava nije spaljen, već da se njegove mošti nalaze u nekom manastiru u Crnoj Gori. Šta ti misliš kao poznavalac toga i da li si čuo možda da se na Hilandaru nešto o tome priča? Ne, u Hilandaru nisu mnogo govorili o tome, verovatno čekaju još neke detalje, bar nisu pred, kako bih rekao, pred poklonitima se ne priča još uvek o tome, dok to ne bude zvanično. U crkvi je uvek tako, postoji veliki oprez zato što može svašta da proizađe iz nekih, što kažu, duhovno pravilo je nikada ne pretpostavlje. Ali u svakom slučaju to bi bio ogroman blagoslov i jedno vreme sam pratio napise o tome u Ušti, pa se sad nekako o tome manje priča, ali ja ono što znam od ranije, znači postoji jedna ruka za koju baš nije dokazano da je ruka Svetog Save, to ona stoji u manastiru Mileševa. Međutim, ovo ukoliko je, kada izađe pred poklonike, ukoliko je sve to tako kao što se navodi, to je zaista ogroman blagoslov i ja mislim da jedino u Božju pomoć možemo da se uzdamo s obzirom kakvi su se oblaci nadvili pa nad planetu, ne bih rekao samo nad naš region, a ovde nikad nije bilo, a da nije bilo teško, a sad je baš teško i zbog svega onoga što se dešava i u Crnoj Gori i uopšte što se dešava čovečanstvu, znači zaista verujem da pričešćivanje i svetinje mogu da budu jedina odbrana od ovih loših vibracija koje su, čini mi se, pojačano deluju poslednjih... Dobro, a kako po tebi kako to pričešćivanje deluje u stvari? Kako je moguće, sad postoji jedan sveštenik iscelitelj ovde u Severnoj Americi, kod koga su redovi, po 6 meseci se čeka, da on kaže molitvom leči rak ili neku tešku bolest. I čitave grupe ljudi prelaze u pravoslavlje zbog njega, zato što je on na delu pokazao da njegove molitve leče. Kako ti gledaš na to i kako objašnjavaš iz te tvoje perspektive koji si se družio sa tim ljudima, duhovnicima, toliko dugo? Pa evo, 30 godina odlazaka na Svetu Goru, ono što me najviše tamo privlači, jedna moja koleginica kaže, pa zar te ne mrzi da ideš stalno na isto mesto? Ne, to je, kako bih rekao, sila molitve, sila svega onoga što se tamo skuplja ili pre početka te manastirske istorije Svete Gore, dolazak Bogorodice, naravno pre gotovo 2000 godina kada je kročila i kad je proglasila to mesto svojom gorom, onda se tu sakuplja ne samo svetinje, nego se sakupljaju samo molitve, suze pokajanja, mir, blagoslov, toliko svetih tajni. Svakoga dana liturgija, osim na Veliki petak. Ja sam sada osetio, što sam već pominjao, koliko mi nedostaju bogosluženja svetogorska. Evo nisam bio, ne sjećam se da sam ovoliku pauzu skoro pravio da praktično 4 meseca se ne pojavim na Svetoj Gori. U pravoslavlju je vera živa i jedino svi koji su išli u svetu zemlju, ja sam to gledao na mnogo snimaka, kada se sveće upale u rukama, sveti plamen, dakle kada siđe, prosto u vidu munje i popali sveće u rukama vernika, taj plamen prvih 10 minuta ne može nikoga da sagori, da zapali, to je blagoslov i to je na molitvu isključivo pravoslavnog sveštenika. Netruležnost bogojavljanske vodice. Znate, kad gledate ovako sve to na daljinu, možete možda da verujete ili da sumnjate, ali na Svetoj Gori vi doživljavate istinitost, doživljavate zaista veru živu, na svakom koraku. Dakle, osetite silu. Sad, ja kad bi neka iskustva svoja pričao, misli bi ljudi da, mislim, prosto to ne možete da izgovarate pred jako širokim auditorijom, misli bi ljudi da sam skrenuo. Na kraju krajeva, rekli su mi ozbiljni duhovnici da neke stvari ipak zadržim za sebe. Ali zaista, recimo, vi odete da prespavate u nekoj keliji u kojoj vekovima se neko molio u nekom ćošku.
to je nestvarno šta sve možete da doživite u toku te noći. Naravno, postoji ovaj i ta onostrana sila koja se tamo bori i sudara sa ovom vibracijom, da tako kažem, pravoslavlja, sa blagodaću pravoslavlja, jer se na kraju krajeva na ovom našem svetu uopšte se sili dobra se stalno suprotstavlja ta demonska sila. I zaista ima i tu svakakvih doživljaja za koje su mi rekli da nije dobro mnogo javno ih iznositi. I recimo, ono što su mi rekli duhovnici na Svetoj Gori, nekada se recimo nečastivi, da tako kažem, demoni su se pojavljivali bukvalno, vizualno, ukazivali su se, što bi se reklo, himself, onak, ukazivalo se nečastivi, lično pred čovekom. A nekako danas on ima mnogo načina, kroz medije, kroz društvene mreže, kroz svo ovo civilizacijsko zagušenje, da se pojavi na hiljadu, da se pojavi na hiljadu drugih načina, projavi, da tako kažem, i više ne može direktno da se predstavlja. Na Svetoj Gori postoji to, da tako kažem, taj direktan rat dobrih i zlih sila. I neki put možete imati svakojake doživljaje i zastrašujuće. Kada su prvi godina kad sam odlazio, kada su mi o tome pričali Svetogorci, ja sam prilično bio, kako bih rekao, sumnjičav i prilično sam ih slušao kao neke fanatike koje nešto fantaziraju, koje imaju neke koji malo zastranjuju sa nekim fantazijama, nekim vizijama i nekim tripovima, kako bih rekao, sad mi ne dolazi prava reč, ali u principu bio sam vrlo sumnjičav, dok na kraju to nisam doživio i lično, znači to u nekim segmentima koji su izvan sna, znači san može biti isto košmaran, može biti može biti laža, može biti neko prijenja, može biti jedno sluđivanje demonskih sila, ili to neka neistražena zona između stvarnosti i onostranog. Ali recimo u tom nekom alfa stanju između sna i jave možete zaista svakojake stvari da doživite, i zato je molitva uvek važna, uvek je važna ta zaštita. Jedino oružje protiv demonskih sila su post i molitva, i naš pokušaj da budemo čisti i časni kako bi se približili Bogu. Ne da nas, znači Bog nas ne kažnjava, ali mi nekako se sklonimo od njega i on ne može, njegova pomoć ne može da dopre do nas. Dakle, ja to tako doživljam na osnovu svega što sam slušao i doživeo. Prosto na Svetoj Gori, evo recimo, samo ću jedan primjer koji mi prvi put pada na pamet. Čuveni starac Stefan, koji je sahranjen u Slancima pored Beograda, na Metohu Hilandarskom, on je proveo 40 godina na litici u pećini, na Karulji, i bio je jedan od čuvenih duhovnika. On se molio, ljudi su slali pisma, on, na raznim jezicima su ljudi raznih konfesija tražili da se pomoli za njih, i isceljivao je molitvom na daljinu. Ja sam proveo jednu noć kod njega i snimao ga na audio kasetu. I to je bilo 99. godine u julu, ja sam pre toga već, dakle, 10 godina išao na Svetu Goru i želeo njega da upoznam i da odem na tu čuvenu Karulju gde su te sile vrlo jake, gde su isposnici koji se podvizavaju u pećinama. Bio sam kod čoveka koji ne može ni da se ispruži, on čuči u svojoj pećini, pa koliko izdrži? Neko ode, neko do smrti tu živi, pa se onda, kako bih rekao, postoji samo jedan grob i oni se u njemu smenjuju. A onda se kosti i lobanja stavljaju pored samog uzglavlja. A onda, recimo, kad sam prespavao kod jednog od isposnika, pored svoje glave imam lobanje prethodnih stanovnika. E, ukratko, znači, počnete da se privikavate na to, kako bih rekao, stalno prisutno smrti i stalno realnost prolaznosti. Ali ovaj pomenuti starac Stefan, on je tada, znači 99. godine u julu, između ostalog u tom intervjuu koji sam ja ovako pokušao da napravim kao ti sada sa mnom, on je meni rekao da se sprema veliko zlo, da se sprema Treći svjetski rat. On naravno nije u onom obliku kako smo navikli u prva dva, a možda se već dešava.
ali je rekao da, da će padati zgrade na Manhattan. I mi smo se smejali posle preslušavajući to, 99. A kad se dogodio 11. septembar ovaj, sa padom kula bliznakinja, posle se više nismo smejali to. Jer ja sam pitao, pa kako će padati? Pa on je rekao tako, udarit će u njih vatrene lopte i rušit će se zgrada, kaže, i nestajaće u pepelu. Pa rekao, gde to? Pa kaže, u Njujorku, na Manhattanu. I onda tako je to. Ovaj, i recimo, kad govorimo o tim živim čudima, vi zaista, ovo kao što sam pomenuo, lobanje. Prvi put kad sam otišao, bilo, uslučavao sam se da poljubim neke kosti, neke nečije ostatke, znate, da poljubite donju vilicu sa neraspalim jezikom, što postoji ovaj u, u nekim manastirima ostaci svetitelja, ili eto, ovaj, postoji u vatopetu glava Svetog Jovana Zlatoustog sa neraspadnutom ušnom školjkom, samo sasušenom, na kojoj mu se pojavljivao Sveti apostol Pavle, i to mnogo posle svoje smrti, da tako kažem, mu se ukazivao i na to mu govorio ono što je zapisivao i propovedao. Tako da je Sveti Jovan Zlatoust jedan od tri ararha. Dakle, vi vidite da tu nema nikakve laži, nikakve prevare. Mi pokušavamo stalno nešto naukom da objasnimo. Stalno se neka struka stavlja, da tako kažem, ispred Evanđelja, ali toliko je na Svetoj Gori isceljenja molitvom. Recimo, eto, pomenuti otac Stefan, ujutro je bilo more nemirno, a trebalo je da se vratim kući, trebalo je da se vratim na posao. Izgledalo je da nema nikakve šanse. Podiglo se more, krenulo je nevreme i on je rekao, sad ću ja da pročitam molitvu. Pročito je neku molitvu, nešto je promrmljao i zaista se sve razišlo, smirilo se more, došao je brod i ja sam krenuo nazad i vratio se na vreme. I takvih nekih mnoštvo zaista događaja koje su mi pričali i drugi. E sad, to može neko da tumači, ne znam, pa to je placebo efekat, pa to je sugestija. Ali da li uopšte naš um može baš sve tako da izdefiniše? Kad sam bio mali, mene je mučilo stalno pitanje kako je ovaj svet, kako je kosmos beskonačan? Kakav je to oblik da je kosmos beskonačan? Ako je, mora da ima neki zid na kraju, mislim, ne može da... Tako da, naš um ne može sve to da primi, a tako želimo sve nešto naučno i strukom da objasnimo. Zato mislim da je vera veoma važna. Naravno, da, i nada i ljubav. Nešto rekao o odnosu prema smrti. Tamo se ovaj, monasi sahranjuju i posle nekog vremena se vade iz grobova i peru im se kosti u vinu, u nekom ritualu i postoji ta zajednička kosturnica i bili smo tamo gde su lobanje ovaj, tih monaha. Minulih monaha, da. I čitali smo na njihovim lobanjama flomasterom napisana njihova imena. Hajde nam mislite malo o tome kakav je to običaj i od kad počiva to sahranjivanje u nekoliko samo grobova ima na Hilandaru, ili tako? Jeste, u suštini, dakle, 20 velikih manastira i sve ostale naseobine na Svetoj Gori, dakle, skitovi, kelije, kolibe, sve imaju nevelika groblja, to bude, ili eto, te ispostnice imaju samo jedan grob. I tu se praktično smenjuju u tim grobovima monasi, jer da se sahranjuje na Svetoj Gori na klasičan način, a od davnina i uvek se sahranjivalo upravo tako, dakle neko je ipak vrlo rano zaključio da Sveta Gora kao mesto gde se niko ne rađa, gde se isključivo umire i svi koji tu umru tu budu i sahranjeni. Ovaj, imaju pravo čak i civili koji umru na Svetoj Gori, imaju blagoslov da tu i počivaju. Što se naravno vrlo retko dešava, jer ljudi obično budu ovaj, prebačeni da bi mogli, jeli, najmili da im odu na grob. Ali Sveta Gora, koliko god da je velika, bila bi verovatno prekrivena grobovima, koliko ima dugu istoriju i koliko je veliki broj monaha prošao kroz neke manastire. Recimo, najstariji manastir, Velika Lavra Svetog Atanasija, koja je osnovana 962. dakle, u 10. veku, pre toga je sabrala sve zemlje ostatke stanovnika na tom prostoru, to su bila kao monaška sela
pre nego što je Sveti Atanasije Atonski osnovao prvi veliki manastir. A tih manastira ima 20 i oni su kao tvrđave, oni su carske lavre, dakle nema nema proširivanja tog broja. Dakle, tih 20 manastira su iz bizantijskog vremena, srednjovekovni, davno osnovani i oni tu ostaju, oni imaju bizantijske povelje o osnivanju. Osnovani su sa blagoslovom Carigrada. Uglavnom, najstariji manastir ima čak 30.000 lobanja. Onda zamisli sada 30.000 grobova, koliko bi to zauzelo prostora. Tako da, da je ovaj običaj da posle, nekada je bio posle 3 godine, se iskopavao preminuli monah, dakle monah koji se predstavi ili preseli u večnost. To je za monahe samo preseljenje, jer oni kada se monaše odriču se ovozemaljskog života, ono što smo govorili, pokušavaju da žive angelski i na neki način čekaju preseljenje i posle toga vaskresenje i život večni. Postoje čak i jedno malo verovanje, mislim, koje nije zvanično među svetogorcima, da ta lobanja koja se iskopa posle nekada samo 3 godine, a danas gledaju da prođe 10, jer se sporije razlažu tela, koristi se dosta hemije, aditiva, i konzervansa i ostalo, tako da je razlaganje sporije, to se primetilo, i sada gledaju da ipak čovek se malo duže razloži. Dakle, te kosti se posle praktično bacuju na jednu gomilu unutar neke komore ispod te kripte. U stvari, to je, da tako kažem, još jedan niži deo kripte gde idu kosti na gomilu, a lobanje idu na police i eto u novije vreme flomasterom pišu, ali imaju novim starijim, gde ima i malo više podataka od samog imena i godina monašenja i godina smrti. Meni je interesantno da recimo sada mogu da vidim 3 lobanje ljudi koje sam upoznao među prvim hilandarcima koje sam upoznao, dakle monah Mitrofan, monah Justin i monah Pavle, oni su već iskopani i na policama su. Dakle, kad se, obično se grob iskopava kada se upokoji novi monah, dakle imamo novo predstavljenog, tako da se to kaže, monaha, iskopa se najstariji grob, to je igman blagoslovi koji će se grob iskopavati, operu se te mošti u belom vinu, okade se tamjanom, postoji jedno mesto gde se zakopavaju one stvari koje takođe ostanu, dakle mantija, sandale, čarape, brada, kosa, što ostane neraspadnuto. Eventualno neki monah možda nasledi neki duborezani krst, ali koji je bio u grobu, on se svakako ne baca. Ali eto, monah tako odlazi, zašiva se ta mantija, prebacuje se pana, ona koja stoji iza, preko kose i preko kamilavke, monaška, ona se prebaci preko lica, čita se psaltir čitave noći kad se upokoji monah i ne stavlja se u kovčeg, nego se samo glava malo zaštiti nekim pločastim kamenjem, kako ipak od sleganja zemlje i dalje kišna godina, kako ne bi se oštetila lobanja. Ali kažem, ono što sam pomenuo, postoji malo verovanje da ako je svetla lobanja, da se monah spasao. Naravno, jedan od načina kako Bog ukazuje na sveca je kad je lobanja i kad kosti su žute, boje voska i kada mirišu. A naravno, ako je crna, to je neko verovanje među svetogorcima da je monah onda živao grešno. Međutim, može biti crna i od kišnih godina i to ne možemo da znamo, tako da se to ne uzima zdravo za gotovo. A zanimljivo je eto da postoji, pomenuo sam pre Đorđe Roša koji je u grobu i nije iskopavan, ima i spomenik tamo, upokojio se 977. kada je došao u posetu Hilandaru, to je dakle čuveni dobrotvor Hilandara, fabrikant i pripadnik pokreta Zbor, i on je doveo, okupio sve one zboraše, da tako kažem, iz dijaspore, da prosto spasu Hilandar, da ne pređe u grčke ruke 70. godina, kada je bila kriza monaštva tamo, a teško se i Socijalističke federativne republike Jugoslavije, teško su dolazili monasi tamo. Uglavnom, ovaj drugi sahranjeni civil na groblju, on je iskopan, i to je bio Atanasios Migdis, i on je postao svetitelj. On je u Hilandaru bio i kuvar, i lekar, i majstor za sve, prosto je bio jedino pomoćno osoblje
kroz nekoliko decenija. I tada nisu zaposleni na Svetoj Gori civili išli svaki dan kući u pola četiri popodne, a ujutro dolazili na posao na Svetu Goru. Nije bila ta komunikacija. On je prosto možda jednom ili dva put godišnji odlazio da vidi svoju suprugu i dete, a proživao je ceo vek sa monasima. Kada se upokojio, želeo je tu da bude sahranjen, mu je ceo život bio Hilandar i želeo je da tu ostane i u grobu. I kada su ga otkopali posle nekoliko godina, našli su mu praktično mošti. Dakle, to je jedan od načina na koji Bog ukaže na svetitelje, na svete ljude. I onda je držan u jednom kivotu. Sad je, mislim, taj kivot prebačen u jedan od paraklisa. I naravno, imamo i širom Svete Gore verovatno i mnogo nepoznatih svetaca. Sama Sveta Gora je dala ogroman broj svetaca. I recimo Solun ima 119 kanonizovanih svetaca, jedan grad Solun. To je možda zanimljivo. I 120 je Sveti Dimitrije zaštitnik Soluna. Mogli smo mnogo toga da pričamo, sad ne znam jedino da li ove digresije koje pravim, pošto prosto za 290 odlazaka svašta doživite, i onda mi misli samo naviru i gledam da što više kažem, a naravno da će dosta toga ostati nedorečeno. Dok se Sveta Gora ne doživi, ipak ne može, dok se ne ode tamo, ne doživi se na pravi način, ali eto, da tako kažem, lepšem polu ostaju knjige i filmovi, i dosta filmova se snima, Sveta Gora se ipak otvorila poslednjih godina dosta prema medijima. Ali kažem, nedostaje mi ono, onaj prvi oni odlasti kad su bile petrolejke, kad je bilo samo jedno kupatilo sa ledenom vodom i sa bojlerom koji se ložio na drva. Ako niko nije naložio, onda nema tople vode. Onda recimo u keliji, oni mi daju keliju, ali meni se ugasi vatra u ponoći, onda se smrzavam i cvokoćem i jedan čekam da uđem u crkvu koja opet nema male radijatore skrivene ispod stasidija, da tako kažem, nema to fino grejanje u zimskim danima. Nego je postojala jedna peć, a u ostalim delovima se zaledite, jer su to duga bogosluženja. Ja se sećam i tog oktobra 90. kad smo prvi put otišli, nekako do peći nisam mogao, tamo su bili monasi i tamo nije moglo da se sad ti tu guraš, a i oni su se, mnogi od njih su se smrzavali i bili daleko od peći, pošto Sveta Gora ima dve hram saborni i hilandarski, ima tri priprate, ima dve priprate i glavni deo hrama, kao i naravno oltar, kao i mnogi drugi, jeli većina svetogorskih crkava ima dve priprate. E sad zamislite kako je to bilo, peć je bila samo jedna u hramu, a u ostalim delovima je bila temperatura u minusu. I to je teško dočarati današnjim poklonicima kad imaju toplu vodu 24 sata. Mislim, i kada tako kažem, imaju dobre dušeke, dobre krevete, jednu udobnost. To je počelo negde, recimo, 93. 94. da se uređuju manastiri i manastirski konaci, da mogu da prime veliki broj poklonika. Zaista treba presvući posteljinu, tu postoji mnogo pomoćnog osoblja. To nekada nije bilo, mislim, eto, uputete samo, pokažu ti neki krevet i neku keliju, ali imalo je to, kako bih rekao, svoju čar, doživljavaš nešto. Ja mislim da se moj doživljaj je bio da se to tada, recimo, nije mnogo promenilo od srednjeg veka. Danas neko kad ode, njemu će isto to delovati možda vrlo srednjovekovno, mada ima već i interneta u nekim manastirima. Naravno, on nije široko dostupan, pa sada da se priključe na Wi-Fi posetioci. Ne, on se koristi u aplikacije i vrlo je ograničen i koriste ga uglavnom samo domaćini u manastiru, ali sad se uglavnom zakazuje mailom poseta. Ali s druge strane, zanimljivo mi je bilo kad sam sreo jednog starca koji je na Svetu Goru išao 50. i 60. godina i 70. I ja kad sam ga pitao kad je posljednji put bio, on je meni rekao, ja ne idem od početka 80-ih, jer se onda Sveta Gora jako osavremenila. A ja nisam mogao da verujem, meni je 90-te izgledala vrlo srednjevekovno, sve mi je bilo, ništa mi nije bilo tamo savremeno. Ali eto, već je bio taj autobus,
već je bilo poneko vozilo da ima manastir, a recimo, meni kažu ljudi koji su odlazili 70. godina, cenkali smo se za mazge, odem u Kareju, pa se tamo dobije ta dozvola, pa se cenkaš za mazgu, ili ideš peške do Hilandara, a peške do Hilandara ti treba 7 sati, najmanje, možda i više, naravno, zavisi kojim tempom ideš. I eto, nekom je smetalo, sad možete misliti kako je to izgledalo 40. godina ili 30. Prve fotografije Svete Gore mislim da su iz 1900, prve ozbiljne umetničke fotografije radio jedan Francus 1928. I to su vrhunske fotografije. To je neka vrsta čak kolora i to izgleda sjajno. Bila je izložba u Francuskom kulturnom centru ili je taj eto, kolor nakladno nešto rađen, ali to izgleda sjajno. A onda vidite da se i tamo nešto menjalo, čak i u arhitekturi, neki konak je promenjen, a vi mislite da je takav isti bio i pre 300 godina, a nije, kao fali neki deo. Dobro, ajde na kraju još da kažemo nešto o starešini Igumanu Metodiju. On je filmadžija bio, ili je voleo... Da, jeste, zanimljivo, je eto, da se nečinko ne ljudi. Da, mi smo nekako kolege, pa se bolje razumemo i dugo se znamo. 93. godine na tom malom brodu iz Jerisusa sam ja upoznao oca Metodija. Ja mislim da je tada još, da, tada je naravno bio još uvijek civil i zvao se Vlada Marković. I tako je kao Vlada Marković napravio neku knjižicu o Hilandaru. On je iz Čačka. Da. Jeste, on je iz Čačka. Zanimljivo je bilo kad je mala digresija jedna. On je bio sin direktora kulturnog centra u Čačku. Inače, njegov otac koji se upokojio pre par godina je vrstan pčelar i pomagao je pred kraj života, je kao udovac došao da malo pomaže i oko hilandarskog pčelinjaka. I nekako na brodu sam ja upoznao momka koji je mnogo znao o filmu i onda smo tu mi nešto počeli da razmenjujemo stavove o Tarkovskom, o Kurosavi i tako. I baš sam bio oduševljen da neko toliko poznaje film, dok nisam shvatio da je taj momak u stvari iskušenik. Dakle, jedan od najmlađih je postao igumana kada je postao igumana. Dugo je bio, da tako kažem, u nekoj vrsti VD stanja, jer je dosta bolovao otac Mojsije, koji je vršio dužnost, pa je umesto njega, on je bio iguman Hilandara, ili proiguman, rekli smo, da je trojeručica, da je Presveta Bogorodica igumanija. E onda je Metodije, dakle pre, ja mislim sad već da ima 10 godina, da je onda izvanično ustoličen kao iguman, ali zanimljivo je to da je on pokušao na režiji i da nije upisao režiju, ali eto postao iguman Hilandara, svako ima svoj put, a Milivoj Ranđić, direktor zadužbine Hilandarske u Beogradu, direktor zadužbine Svetog manastira Hilandara, on isto nesuđeni reditelj i puno znao o filmu. Oni su Čačani, obojica, i nekako smo se dosta rano upoznali i družili i prosto na nešto branša nas je, da tako kažem, dodatno spojila. U stvari, imao sam sreće kao reditelj da moju potrebu da povremeno nešto zabeležim i prenesem, a gledao sam naravno da ne maltretiram i uvek su te neke moje produkcije, da ne kažem, bile skromne i bez budžeta, ali sam se 20 godina naupijao prvo Hilandara i Svete Gore, pa tek onda počeo da beležim i prenosim, što mislim da je, kako bih rekao, da neću da sad hvalim svoj pristup, ali mislim da se treba dobro prvo napiti tamo vode da biste na pravi način nešto preneli. Sjajnih filmova ima u koje se mnogo uloži. Ja kad neki put kažem, pa meni niste dali da snimam u Trpezariji, a evo vidiš sad sam gledao ovo snimili, ovo snimili. Pa kaže, od tebe očekujemo više razumevanja, da nas ne maltretiraš, to je ono, kao krojač ide pocepan. A šta je interesantno za Metodija, to da zaboravim, znači, Zdravko Čolić Čola je prvi put posetio 2001. Hilandar, a recimo Novak Đoković 2011. porodica čitava Đoković, muški deo, stric Goran, otac Srđan i trojica mladih Đokovića, Novak, Marko i Đorđe. Imao sam čast da tih 48 sati provedem sa njima, a Čolu
sam upoznao još u muzičkom toboganu u prvom serijalu 80. i kao mali kad je nastupao negde u recimo Šibeniku na nekom koncertu. To, ali to sam imao baš jako malo godina. I onda sedimo sa Metodijem i Čola, naravno, koji je bio oduševljen, zaista fantastičan, o Zdravku Čoliću sve najbolje. Da tako kažem, poznajem dosta slavnih, ali niko kao Čola, i Novak je isto odličan. Naravno, iznenađujuće, kako bih rekao, produhovljen sportista koji se toliko pripremio za dolazak u Hilandar, da je to mene fasciniralo, jer malo sportista toliko stvari pročita u Hilandaru pre nego što prvi put uđe. Malo koji sportista. A za Čolu je zanimljivo, kad sam ja rekao, ja sam rekao, ovo mi je sa Čolom treći susret. A kad smo se upoznali na brodu. A onda je rekao, otac Metodije, kaže, ja sam kao mali sa 5 godina na koncertu u Čačku predao. Imao sam, kaže, bio sam vrlo mali, da li rekao 5-6 godina. I predao sam Čoli buket cveća kao sin direktora Doma kulture. Gde je imao koncert. U kojem je imao koncert Čola. To je, mislim, jedna simpatična anegdota. Nadam se da niko neće zameriti. Dobro. Hvala ti, Gorane, na ovom dvodelnom razgovoru za Mi magazin. Ja, bio sam malo umoran, jer ovdje imam mnogo posla, ali nisam hteo da razočaram ni tebe, ni naravno gledalce. Neka ne zamere, što je možda bilo zbrda zdola, ali radim na knjizi, dakle, ove izolacije su mi pružili prilike da malo više poradim na tekstovima za svoju knjigu o Svetoj Gori. I to baš o onim odlascima davnim koji ne mogu da se ponove, pre svega preselili su se, da tako kažem, sa ovog sveta većina onih monaha iz Bratstva Hilandara koji su bili tamo 90. godina kada sam počeo da odlazim, dakle od 90. do neke 2000. To će sad ova prva knjiga najviše da obuhvati.